Ruski borbeni avioni oborili su ukrajinski lovac MiG-29 i jurišni avion Su-25 u Donjeckoj Narodnoj Republici. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da geopolitički ciljevi specijalne vojne operacije u Ukrajini više nisu ograničeni na Donbas, već da uključuju druge teritorije. Lavrov je upozorio da bi ciljevi Kremlja mogli biti prošireni ako Zapad nastavi da snabdeva Ukrajinu oružjem. Sjedinjene Države će narednih dana objaviti novi paket naoružanja za Ukrajinu, rekao je vladin zvaničnik. Očekuje se da će uključiti mobilne raketne bacače, poznate kao HIMARS, i različitu artiljerijsku municiju. Šta će biti sljedeći potez Rusije i hoće li njihova saradnja sa Turskom uticati na odnose unutar Evropske unije, pričamo u nastavku redakcije. Da, a moji gosti u studiju ovog jutra su Dragan Šormaz, član Odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Srbije u poslednjem sazivu. Dobro jutro. Dobro jutro. I Andrej Mlakar, urednik rubrike Planeta u Kuriru. Dobro jutro. Andrej, ti pratiš sve dešavanje i praktično si enciklopedija kada je u pitanju ovaj rusko-ukrajinski sukob. Dobro, kako ocenjuješ sad izjavu Lavrova da Rusija je promenila svoje ciljeve i da nisu ograničeni samo na Donbas? Pa nije ništa nego generalno rekao što nije ranije govorio. To su meni jednostavno priča je bila za Donbas, ali ako ti uvodiš ratne operacije na prostoru Kijeva i Harkova, logično da ti sam Donbas nije po sredi. Tako da, to je jednostavno ništa novo. Po meni je to ništa novo rečeno. Možda je za medije to malo, kao Lavrov je nešto rekao, ali generalno to nije ništa novo. Mi smo imali na cijeloj teritoriji Ukrajine i pre, od 24. februara smo imali ratne operacije, pa evo do sad i dan danas imamo ratne operacije. A kako je trenutno stanje kada su ratne operacije u pitanju? Pogotovo ovaj žestoki sukobi u Hersonskoj oblasti? Pa generalno raketni dueli. Znači, ovo bi mogli zvati raketni duel. Raketni duel Rusa i Ukrajinaca s jedne strane, gde Ukrajinci gađaju Himarsom, Rusi odgovaraju Iskanderom. Ono što sam ja rekao da će doći do rata gradova, tako je i došlo. S tim što naglasak je kod Ukrajinaca sada mnogo više na Hersonskoj oblasti, zato što Ukrajinci, jednostavno stekao se takav utisak kod Ukrajinaca da treba krenuti na Krim. Da je suština upravo fokus ratne operacije direktni prodor na Krim u Hersonsku oblast za uzimanje i prodor na Krim. Jer za uzimanjem Krima Ukrajinci smatraju da će stvoriti domino efekat i da će rešiti problem i Donbasa i Luganska koji bi po toj nekoj teoriji Kijeva trebali da padnu kao domino efekat kada se zauzme Krim. Generalno Ukrajina je od samog početka od 2014. godine imala je fokus na Krim. Znači, nijednog trenutka je malo manje, imala je naravno fokus na Donbas i Luganski, sva ta dešavanja oko toga i oko Avdijevke, ta čuvena, što se nazivaju Mažino linija, zbog betonskih prepreka, fortifikacija koje su tamo ukrajinska vojska u posljednjih 8 godina stvorila, ali generalno fokus je bio od uvek na Krim. I upravo u ovom priči, delu priče su Ukrajinci naglasak dali na Krim, da je upravo osvajanjem Krima postigao bi se taj strateški uspeh i cilj da bi faktički jednim udarcem pokušali da ubiju dve, tri muve. Tako otprilike bi to u prevodu rečeno izgledalo. I to je upravo i suština i cilja ovoga hersonskih udara. Međutim, mi tu ne vidimo za sada nikakva direktna neka pomeranja, okruženja ili to, nego jednostavno se vode raketni dueli. Gde Ukrajinci gađaju most na Dnjepru, to je gađaju ga otprilike, evo ga već 2-3 dana gađaju, znači preciznim pogocima. Zanimljiv je jedan fenomen tu uočljiv, to je da Ukrajinci ne gađaju sami direktni most, nego prilaze samo mostu. To je zanimljivo. Da gađaju prilaze mostu sa 6 raketa, do sada je ispaljeno nekih 40 raketa, ali bit će veoma zanimljivo još u narednom periodu, pošto se očekuje i dolazak jedne balističke rakete, tako da će biti veoma zanimljiv period koji pred nama postoji. Da, i nastavlja se to na oružavanje Ukrajine, ali da, apsolutno, apsolutno, i sam državni, izvinjam se, to je, sad ću još napomenuti, državni sekretar Lloyd Austin je rekao da je plan SAD-a da u Ukrajini, da ukrajinska armija rasporedi
20 Himarsa. Inače, u toku je, evo sad novo, 200 ukrajinskih artiljeraca je poslato sad na obuku. Sad ih ima koliko? 4-5? 12. 12. 12. Ukupno ih treba da bude 20, s tim da će 200 ukrajinskih vojnika, artiljeraca se trenutno nalazi u Nemačkoj na obuci za nove Himarse koji trebaju da stignu, odnosno sad će već biti mešavina i Himarsa i MLRS i u okviru toga se već nagoveštava i sam Arestović je nagovestio u okviru te priče da se priprema nabavka balističke rakete i sam načelnik generalštaba združeni Mike Miley čuveni je rekao da je sad više nije problem Himars, nego je problem sada kontrolisati Ukrajince kako koriste te rakete. E, to je znak već bio da ne gađaju Rusiju. Između ostalog se spominje gađanje Rusije, ali pre svega se spominje taj Krim i zato je i Rusi sami već puštaju medijske probne balone kroz Medvedeva, kroz Sergeja Lavrova, da će to biti crvena linija. Zapravo, mi se približavamo jednoj crvenoj liniji, koliko će to realno biti izvedljivo i Amerikanci su sve više zabrinuti zbog korištenja Himarsa, ne toliko za ugađanja vojnih skladišta koja su nastavljena, nego upravo do toga da li će se upotrebiti određene rakete za napad na rusku teritoriju. To je nastaje problem. Šta vi mislite, gospodine Šormaz, je li može da dođe do direktnog raketiranja ruskih teritorija i da li onda ovim naoružavanjem Ukrajinaca možda Sjedinjene Države i Velika Britanija na neki način malo i provociraju Rusi? Pa najveću provokaciju je napravila Rusija agresijom. Te ćete veću provokaciju od toga. Dobro, ali pričamo sada o pa naoružavanje, prvo moramo da znamo da je po povelji Ujedinjenih nacija naoružavanje članice Ujedinjenih nacija koja je pod agresivnim napadom potpuno legalno. To je, ja mislim, član 51 povelje ili 54 povelje. Tako da je naoružavanje Ukrajine međunarodno pravno gledano od strane Sjedinjenih Država, Velike Britanije, NATO, a i svih ostalih koji tome učestvuju, je apsolutno legalno. Znači, to je legalno, jer su oni nad njima je načinjena agresija, nije nad Rusijom. To je prva stvar. Druga stvar, naravno da niko ne želi da neke od tih raketa padnu na teritoriju Rusije, ali Krim nije teritorija Rusije. To ni Srbija ne smatra teritorijom Rusije. Znači, to samo Rusija smatra teritorijom Rusije i čini mi se Sirija, Belorusija, da li je Belorusija čak i priznala, zvanično nisam siguran, ali to je to, niko više. Severna Koreja čini mi se da je priznala isto. Mislim, baš onako. Dobro, ali da li sada ova i ona najavljena kontraofanziva, i ovo naoružavanje, ali i ona najavljena kontraofanziva pa ja od strane da Zelenskog u stvari najavljuje veoma burno, pa da li leto oni ili jesem? Oni najavljuju i jedni i drugi svašta. Vidite da je ovo što je Lavrov rekao, ja se slažem, to nije ništa novo. On je rekao čovjek nastavlja se sa denacifikacijom i demilitarizacijom, jer oni se smatraju ugroženi sa teritorije Ukrajine. Što nisu ugroženi sa teritorije Finske? Što nisu ugroženi sa teritorije Aljaske, što tu ne napadnu nekoga, nego baš samo Ukrajina. Znači, jasna je stvar, to je već više puta izanalizirano i rečeno, čak i sam Putin jednom prilikom priznao, kad je rekao da je to teritorija koja je činila i u vreme Petra Velikog i tako dalje. Znači, Rusija iz dva razloga želi da kontroliše Ukrajinu. Ne da je celu stavi pod svoju da kažemo, državnu celinu, to je praktično nemoguće, ali da je kontroliše, to želi iz dva razloga. Prvo, zato što ne postoji obnova Ruskog carstva ili sovjetske snage, kako god hoćete, bez Ukrajine. To sa Tadžikistanom nije bitno, ali sa Ukrajinom je jedina celina. To je i prva stvar. Druga stvar je rudna nalazišta na jugoistoku Ukrajine i pre svega gasna koja su druga u Evropi, znači posle ruskih nalazišta gasa, u Ukrajini su najveće nalazišta gasa i upravo na tim teritorijima o kojima je malo pregovoreno između Donbasa i da kažemo Moldavi i Odese, tu se nalaze tri džepa. Očigledno da Rusija ne želi da ima Ukrajinu kao demokratsku državu, članicu u Evropske unije ili kandidata koja bi mogla onda da eksploatiše taj gas i da ga prodaje Evropi umjesto ruskog gasa. Da, ali se... I te dve stvari su razlog za rat. Ništa drugo nije razlog za rat. Sve drugo su priče za malu decu, jer ako se Rusi u Harkovu žestoko bore protiv ruske vojske, u ukrajinskoj vojsci, onda vam to govori da te njihove priče
su potpuno netačne. Znači, ovo je jedino što je ispravno i tačno. Rusija ne može da bude svetska sila, ona nema kapacitet za svetsku silu i to što ona pokušava, evo videlo se sad i u Iranu, ono čekanje Erdogana, pa ono sedenje na stoličici koja je lošija nego ona na kojoj je sedeo gospodin Vučić, a oni su se sa tim ismevali, predsednik Vučić u Vašingtonu, oni su se ismevali sa tim. E, sada su doživjeli da Putin u Iranu, a ne u Sjedinjenim Američkim Državama, doživi i gore stvari, pošto ono što je doživeo Vučić u Beloj kući nije bilo loše, bilo je odlično za Srbiju, ali nije bilo odlično za njih, pa su onda to predstavljali na način na koji su predstavljali. Tako da, mislim, trajeće ovo. Moje mišljenje je da će ovo trajati još dugo. Andrej, kako tebi deluje? Da li će ovo trajati? Evo, Putin je rekao da su Rusija i Ukrajina bile blizu mirovnog sporazuma, ali da je Kijev odbacio taj sporazum kada je Boris Johnson rekao Zelenskom da je Putin ratni zločinac. I mi i dalje očekujemo potpisivanje, odnosno ceo svet se negde nada, makar potpisivanju tog sporazuma u Istanbulu kada je žito u pitanju, međutim toga još uvek nema. Pa žito, ovako, ajmo da počnemo odakle, od početka, ajmo da počnemo od Borisa Johnsona. Boris Johnson je sam po sebi ekscentričan lik i voli da dodaje ulje na vatru i te medijski, on je zahvalan čovjek za medije i njegove priče i predstave i fokus i fantazije. Ali generalno, što se tiče, nije toliko uticao Boris Johnson. Pa izvini, pa vi je Zelenski rekao da je Putin ratni zločinac. Zelenski je to prvi otvoreno govorio više nego na sugestiju Borisa Johnsona. Boris Johnson je to samo ponovio u nekoliko navrata, ali generalno pa nije moglo da se nađe ni zajedničkog dogovora, ni jezika, ni kad je počeo rat. Jel' bilo je nekoliko, Beloveškim šumama je bio čuvenim Beloveškim šumama gde je ozvaničeni dokumentovan raspad Sovjetskog saveza, su održani bili pregovori koji su bili apsolutno, dve strane nisu odstupile ni pedalj od toga. Gde su Ukrajinci tražili na povlačenje, liniju su prvo tražili do 24. februara, onda su posle to pomerili i tražili da se kompletna ruska vojska napusti kompletnu teritoriju, uključujući i Krim. Naravno, Rusi to nisu ni pomišljali, ni ti prestali, onda tražena je evakuacija Kijeva. Kad je evakuacija Kijeva prestala, završena operacija Kijeva, kad je zauzet aerodrom Antonov. Antonov je imao svoju svrhu, operacija Gostomelj imala svoju svrhu i nije toliko bila vezana za osvajanje Kijeva kao što dan danas mnogi misle, nego osvajanje je bio oko kompletnog zavoda Antonov. Oko Kijeva postoji i pet aerodroma vojnih koje bi bilo logično da su zauzeti. U zauzeti je bio samo aerodrom Antonov. Aerodrom Antonov ima svoju svrhu zbog nekih ruskih planova. Da, ali da se vratimo dalje. Sada na... Ali generalno, na žito, pre na žito, svega, žito, i na uopšte žito, ovaj sporazum koji mnogi smatraju da bi mogao da bude negde predvorje nekih predvorja. Ne, Rusija je tu napravila, kako bi neko rekao diplomatskim terminom, gest dobre volje. Ali generalno, da bi u luku Odesu, da bi se pre svega izvršila luka Odesa, usposobila za izvoz žita, trebalo bi generalno da se odradi posao deminiranja, odnosno da se sidrene na dnu ležeće mine eliminišu, ali ovde Ukrajina je već provela, mi smo zaboravili to, da ja sam o tome i pisao već nekoliko puta, da je Ukrajina preko Dunava koristi, osposobljava i izvozi žito u mnogo manjoj meri. Zato je nedavno je prvi put gađena luka, Renije gađena prvi put, Rusi su je gađali. To je luka, inače preko koje je rečno-pomorska luka, preko koje Ukrajina izvozi žito. Znači, žito se izvozi ne u onolikoj meri, pošto je to zahtevan dosta posao, ali roba se prebacuje sa rečnih barži, se prebacuje na pomorske brodove, ali to funkcioniše. I upravo u okviru te operacije Zmijsko ostrvo, kad je bilo čuveno, je bilo, faktički se stvorila ta operacija i da bi neko zabranio nekome, Rusija generalno bi potopila te brodove. Opcijalno bi mogla da ih potopi. Ali nije, to nije u pitanju. Prvo su bila tri broda, onda je došlo 16, 20, preko 20 brodova je na tom delu skoncentrisano uz granicu sa Rumunijom. Rusija nije napala taj deo, a mogla je da ga napadne. Gađa staje most za to, ga gađa već nekoliko puta, ali zbog nekih drugih stvari ga gađa, ne toliko, ali generalno tu je Rusija dala, delom je dala dozvolu Ukrajincima da izvoze žito.
Delom je dala dozvolu, samo delom dala dozvolu. E sad ostalo je zašto Luka Odesa da se osposobi Luka Odesa. Jer upravo Rusi su nekako ostavili, Rusi imaju neku čudnu neku igru, oni igraju neku svoju igru u okviru te priče jer oni su mogli da izvrše desant na Odesu, odnosno na taj odeski džep koji je bio planiran, ali odustalo se od njega iz nekih svojih razloga su odustali. Jednostavno je to ostavljeno za neku priču kasnije. I sva fokus je ovde linija fronta koja bi po dužini je sada, evo kad pogledamo, je nekih 2000 kao rastojanje između Varšave i Barcelone. Tolika je linija fronta sada. 2500 km. Da, 2500 km, malo više od 2500 km, ali to je rastojanje od Varšave do Barcelone. Kad bi neko kolima krenuo, toliko je rastojanje na liniji fronta. Tako da, generalno, i Rusi, u stvari, ono što bi ja rekao i sa jednim ruskim vojnim analitičarom sam rekao, u stvari, obe zemlje su stvorile opitni poligon, gde proveravaju svoje doktrine, proveravaju svoje naoružanje, opituju i ispituju jedno drugo. Ovde više nije klasični rat, rat je poprimio klasične oblike, ali nema nikakvih elemenata ofanzive, kontraofanzive, kao što je najavljeno. To su u principu male grupe, male udarne grupe, manji sukobi, konflikti oko tog osvajanja manjih naseljenih mesta i uglavnom sve se pretvorilo u raketiranje. Znači, ovo je rat raketama, faktički postalo, od artiljerije je postalo rat raketama i jednostavno obe zemlje će u stvari pokušavaju da nađe način. Generalno ovo će se zaustaviti jednog trenutka, samo trenutka kada odluče obe SAD i Rusija da je vreme da se stane. A to je pitanje sad koliko će doći. Svaka, koliko sam shvatio u ovoj celoj priči je opipavanje mišića. Jedne strane opipava Moskva, s druge strane Vašington. A sada da pređemo ono što i jeste mogu ja da kažem nešto? Aktor, naravno. Pa znači sama izjava Putina u Teheranu govori o čemu se radi. On je rekao da je kapacitet za izvoz Rusije 30 miliona tona žita, a da će izvesti do kraja godine verovatno 50 miliona tona. Čovek je mrtav ladan. Pred kamerama priznao da su ukrali 20 miliona tona ukrajinskog žita. To je ratni zločin takođe. Kao što je neprecizno gađanje raketnim sistemima i svakodnevno, juče je poginuo dečko od 11 godina, mogli ste da vidite širom sveta slike kako ga otac drži za ruku i sedi na ulici pored njegovog pokrivenog tela, a ćerka, znači sestra od tog dečaka od 15 godina, je teško ranjena i nalazi se u bolnici i bore se za njen život. To se svakog dana dešava u Ukrajini. I to su ratni zločini. Svakog dana su ljudske žrtve, da. Tako je. Jeste. Tako da to što je raketni sistem, što je raketni rat, je nije olakšavajuća okolnost, nego je možda čak i teža, jer Rusi pokazuju da nemaju precizne raketne sisteme. Pobegli su sa flotom na pola Crnog mora da ne bi mogli da ih dohvate ukrajinske rakete. To znači da nemaju dobru odbranu protivvazdušnu ili protivraketnu na svojoj floti, na svojim brodovima u Crnom moru. I juče predsednik Egipta dogovara kupovinu žita iz Srbije, a mi sigurno ne možemo da nadoknadimo tu razliku koja je potrebna jer su oni kupovali žito iz Ukrajine. A niko neće da ovde, ja bih voleo da mediji, voleo bih da i Kurir objasni, a što to Egipat ne kupuje od Rusije? Što su došli u Srbiju? Pa zato što neće da kupuju ukradeno žito. Neće da daju Putinu ni jedan cent za nastavak rata na taj način. Egipat neće. Egipat nije ni članica NATO-a, nije ni članica Evropske unije, afrička država, arapska država i tako dalje. Da. Teo sam i da vas pitam vezano za ovaj Severni tok 1, no nažalost nemamo više vremena danas. Samo da kažem da bi Rusija danas trebalo da pusti u pogon ovaj... Ne znam da li je stigla ova turbina. Pušteno je, ali bez ove turbine, sa ovim slabijim kapacitetom. I Putin je najavio da bi još jedna turbina trebalo da ide na remont. Pa ne znam samo što im ide na remont u Kanadu i što su Siemensove turbine, što ih Rusija ne napravi. To je najveći problem Rusije. Rusija ne može da izdrži ovaj rat zato što ona tehnološki žestoko zaostaje za svetom i za Kinom i za Zapadom. I Rusija je ta koja treba da ponudi mir, ali ne ucenama, nego treba da prizna da je pogrešila, da se povuče i da se napravi neki normalni. Dobro, vidjet ćemo šta će...